Polako, razvalit ćeš konju. Ja, što neko skače. Kako konjo, kako? Kako konjo? Hajde skač, kako? Hajde. Hajde, pazi, polako. Hajde. Bravo, Megi! Mego. Hej, hej, hej. Stavi ovdje. Tu stavi noge. Ovako. Ajde tako, ajde sad drugu. Ajde. Joj, šta može konja? Polako. Tu stavi, ovako, tako, ajde. Ajde sad. Tako hoćeš, ajde. Ajde. Bravo. Šta se radi konje? Kako konje? Džiha, džiha.